užasno. Uglavnom, da, danas ćemo da snimamo Victoria De Angelis, Victoria iz Måneskina, ne znam kako se izgovara, ne vezam, pogledat ću kasnije. Snimamo, ne make-up look, nego kao sve inspirisano ovom slikom, sad ću vam pokažem, zato što od kad je bila Eurovizija, znači 80% komentara na mojim videima na TikToku su oh my god, koliko ličiš na Viktoriju, bla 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 bla. Tako da, danas ćemo ovo da probamo, da se našminkamo ovako. Ja iskreno ne vidim sličnost, ali probat ćemo i probat ću da se i obučem tako, tako da ja bi trebalo da krenem za 45 minuta, ali to se neće desiti. Sorry Mihajlo, sorry Dunja, ali možemo da krenemo. Možemo da počnemo. Jedinu sličnost koju vidim između nas dve jeste plava kosa i šiške. Izgledamo. Užasno! E, moj haos. Ja sam sve stvari pre snimanja bacila na pod. Da izgleda kao da urodna soba. Znate na što liči? Moram da počnem. Prvo ćemo da stavimo kremu na lice. Ja sam od ovih htjela da stiju. Popila sam dve kafe danas. Može se primijetit. Uvijek sam crvena. Znate koliko sam ja crvena? Iz nekog razloga sam mnogo crvena. But hell is a place where people will literally burn in the fiery pits of hell. Prvo ćemo oči, sad ćemo stavimo korektor, prvo stavljamo korektor na kapak. Sve pada. Moram da ubrzam, da se ubrzam. Ali znači je stvar, možda ljudi kažu da ličimo zato što se bukvalno isličnikamo. Mislim, ja ne stavljam toliko crnog, nekada. Danas ćemo koristiti ovu paletu. Udarila bih sebe. Ali ove boje su jako, jako, jako jake. Izvinite, ja sam jako uzbuđena zato što sam bukvalno kad sam bila mnogo manja uvijek sam htjela da snimim za YouTube. Htjela, bože, cringe. Htjela. Iz nekog razloga nikad nisam. Da napomenem, da budem basic kao i svi. Nisam neki profesionalne šminke. Sad ćemo da probamo. Vidite, baš je jaka boja. Sad ćemo, ima jugo boja. Tu ćemo jugo da stavimo. Ovo će biti ASAP Rocky grvm. Ovo izgleda užasno. A sad ćemo da izblendujemo. Izgleda jako loše na kameri, a uživo još gore. Ovo je nebitno, svako će sve ovo biti crno posle. Ne znam zašto to radim. Zašto sam to videla da rade svi make-up gurus. Nije ni bitno. Uglavnom stavljamo sad crno na kapak. Muzika. Izgleda plavo, ali nije plavo. Izgleda očima. Samo da dodamo, ne bi ni na drugu. Biće to super. Ne mogu, nemaš lepo sa crnom. Pogledajte našto vodeću. Ne brinite, ovo ću sve da obrišem. E, obrve. Ja obrve uzmem ovako i uzmem senku kad bi znala gdje... Au. Ženski. Aha, evo. Zvukako se ne vidi, imam šiške. E, da, ovo je četak za zube. Sad ovo, obrisala ovo što je bilo baš, baš loše. Mislim, i ovo je očajno, ali nema veze. Iz glave ću da se setim. Sive šljokice ovdje. Okej, nema veze, ovo ćemo. Je li ovo sivo? Bravo, bravo. Ništa sad ubacujem, samo... Tu ona ima šljokice. Obrve su mi nikad gore, ali sve kako imam šiške, tako da. Jesus Christ. Mnogo tamniji puder, okej. Prsa. Čelo opet nebitno, imam šiške. Mislim ja to čelava. Ne, samo je svjetlo. Imam bold spot. Što bih ja rekla, avio de verči. Mama, je možda mi daš tvoj telefon?
krajan crni. Moš. Možda što ovo ne mogu da gledam više sve čelo. Imamo sličan nos, ali opet drugačije. I ona ima plave oči. Ona ne stavlja highlighter, ali ja moram. Gledajte kao su. Evo ga, sad sam skinula. Ja sam stavila nešto na vrata da ne može da se čuje zvuk, pošto meni je ovakav deo vrata od ozdo odsečen, jer sam imala onaj debeli tepih, nebitno, skrećem s teme. Skinula sam pudar sa usta. On ima malo crvenkasta usta, tako da ćemo... Sad ćemo da pređemo na outfit, kombinaciju ćemo napraviti, nešto crno onako. Ne znam da li je slični ovaj ili ovaj. Kajiš oko vrata. Samo da lađem piercing i onda da se slikamo i onda avio de verči. Znači, crna, obična suknja. Ovo sam videla na slici da ima neki kao kajš u moj puder. Ubacila sam fake piercing. Boli bukvalno. Da vidimo što moj tata misli. Tata! Šta je? Jel izgledam kao ovo što je pobedjela na Euroviziji? Jo, kaka si luda, bok tebe. Kao ovo što je pobedjela na Euroviziji. Kaka si luda. Pogledaj, gledaj. Jel ličimo? A ko je ta? Pa što su pobedili na Euroviziji? Pa za nije muškarac. Pa ne, to je Bejan ceo. Nemam ja, blak je. Bože, ona se snima tamo. A, okej. Evo ga, moj brat se će ovdje na mesu. Bojka! Da li tu? Evo, mamo, da morat će da edituješ kosu u narandžasto. Nije joj narandžasto kosa. Ne, to je metal. To nije rock, jel da? Ovo je za metal. Pa, to je za metal, da. Ajde, sad ću da me slike, sad ću da vam uvacim slike. Ok. Hvala vam što ste gledali video, nadam se da vam se svideo. Vi komentarišete da li ličimo, ja iskreno ne vidim toliko ništa, sem kose i očiju sad zbog šminke. Ali, bilo je jako zanimljivo. Tako da, stay tuned. Nastavite da me gledate. Sad ću da vam ubacim, da insertujem ovde slike. Recreatovane. Viš kako sam ja. Kako ja editujem. Ćao, vidimo se!